Najlepša hvala na ovom izveštaju iz Vičanca. A od početka emisije govorimo o humanosti, dobrotvornom radu i paketima koji stižu na kućni prag za beogradske penzionere. Volonteri su ih danima pakovali u Štark Areni i za vikend je počela njihova raspodela po beogradskim opštinama za sve one čija je penzija manja od 30.000 dinara. Mi smo bili u Surčinu. Dobar, ste vi Sveta Petrović? Jesam. Dobar, od grada Beograda imam paket za vas. Vi ste na spisku penzionera. Tu imate osnovne potrebštine do sledećeg puta. Šta da vam kažem? Poštujem ono što je propisano. Izolacija, samoizolacija. Tu sam u kući. I ne izlazim malo... Kako provodite dan? Pa gledam televiziju, slušam vesti, malo radim po dvorištu. Imao je Sveta Petrović iz Surčina razloga za radost. Paket pomoć uvek dobro dođe, a u istom trenutku na kapiju je stigla i ćerka. Dan prođe, ali teža je noć, jer odmori se i naspava čovjek isuviše, a i život skocka čudne stvari, kaže. Da vam kažem, supruga mi trenutno nije tu, ona je zarobljena u Nišu, otišla je u Niš i nastale su ove mere, tako da još uvek vidjet ćemo šta će biti i kad će to prestati. Dobar dan. Hvala Bogu. Misle na sve, ne na penzionere. I ovo treba da shvate da je ozbiljno. Ovo stvarno treba... Kako provodite dan, imate lepo... Ja u kući... Ne izlazite ni u dvorište? Eventualno malo u dvorište, ali to kratko. Paketu se obradovala i Zlatina Knežević. Oprezna je, ne izlazi iz dvorišta. Brine je banka i pošta, ali je dobila savjet, uputstvo od volontera. Ili ima neko da uzme punomoći? Pa ima, ima mlađi koji može sin ili čerka da odu. Počastite i otići će odmah. Pa, naravno da će... Jedno pola penzije. Na, pošteno. Pa pošteno, pošteno, pošteno. Danas delimo oko 500 paketa za novi, odnosno deo Surčina od centra ka Bečmenu i Jakovu. Rasporedili smo ekipe svuda, znači ide po dvoje ljudi. Imamo 20 vozila na raspolaganju. Ma ima nas baš dovoljno. Baš dovoljno. I na terenu se dešava da ljudi se prijavljaju. Radi li neki ovako sličan posao? Pa, ili... Često, baš često. Imamo 4-5 devojaka koje su na telefonima. Ljudi pozivaju prosto ako nemaju nikoga da im donese životne namirnice. Imamo volontere koji izlaze na teren, odu do njih. Naše je da dođemo do dvorišta, pozvonimo, pokucamo, sačekamo da neko izađe, ostavimo taj paket, ljudi se uredno zahvale, pozitivne su reakcije i svi su... Udeli kapu, ne sme se. Pa ne smemo, naravno, ne smemo ulaziti. Iz Arene svi stižu paketi, da, gde najpre? Najpre stižu u Dobanovce, u Dobanovce smo spremili i istralisali ceo jedan magazin, znači Zavod za bioinsekticide je odradio sve, ceo posao. Palete koje stižu tamo su na propisane udaljenosti da ne bi došlo do kontaminacije. Zatim odatle sa kombijama tovari se u ostala, za ostala mesta, znači za Jakovo, Surčin, Boljevce, Prodor, Petrovčić. U Surčinu su za vikend podelili oko 5000 paketa penzionerima. Dobro su se organizovali. 40 vozila je krstarilo razuđenim opštinskim selima. Ali je lakše, jer nema solitera. Kuće i komšilog. Pa neko može i da preuzme paket za komšiju. A kad mlađi dođe do kapije, lakše se prihvati i savjet i upozorenje da se ne može izlaziti van dvorišta i da uvek možete pozvati se savjet, pomoć ili uslugu. Pola deset je, što znači da je vreme za kratak pregled.